Servus, Doc. Ja, ustao sam. Kaki problem desio je? Šta misli zva? Napraviti ću langoš. Dok dobro došli za mojom kuhinjom, jeste, nođem cifre, jeste. Niko nema ovakvu kuhinju, jeste, ovo moj kuhinja. Ja pripremio sam ovdje brašno, metnio sam za njega malo šećer i onda tu promješao sam i napravio sam jednu rupu. Ćere, dođi da vidiš. Vidiš, napravio sam ovdje jednu rupu, jeste. A ovdje metnio sam jedan kvasac i stavio sam malo tej. Metnio sam tu tej i tu stavio sam malo soli, da malo proradi to, po konto si, jeste. I sad šta ćemo da radimo? Sad ćemo da mesi. Okej. Jeste. Uzmeš ovaj drveni od bambus. To da malo pomažeš, jeste, da malo da miješaš. No, onda uzmeš ovaj. Metneš u taj rupu. Gledaj, vidi. Metnio si ovaj rupu, jeste. Znaš šta zaboravio sam? Tojaš. I onda uzmeš, tojaš i kaže, da si za tebe chicken. Uzmeš i ulupaš mu facu. Jeste. Daš mu za njega tojaša. Malo ovako sluzao, jeste, vidi ga. To bio je jedan pileći dete. Baciš to, jeste. I onda stavit ćemo malo jogurt. I ovo stavim malo jogurt. Jeste. Dukat, nije, zdravo je, zdravo. Jeste, i onda uzmete ovako za vas. Krenete da miješate, jer to treba da ufati sve ovo brašno. I onda kad ufati ga, onda ćemo mi njega da fatamo s ruku, da ćemo da ga mesimo. Okej. Jeste, da napravimo jednu smesu. I onda kad to napravimo, i onda napravit ćemo treba ostaviti malo da mu se digne. Šta pričaš ti? A testo. Da se digne, ne dam... Pa to sam ja rekao da mu se digne. Dobro. Jeste, šta, kakvi problem desio? Treba pustiti testo da mu se digne. Da digne. Jeste. Majmun te. Ja zaboravio sam da stavim ovo ulje. Malo da to stavim. No. Pa nisi ga otvorio. Ja. Sezam, otvori se. Iđe. Sezame, otvori se! Uradio sam sve što sam mogao. Sad uzmete ovako testo i krenete da mesite sa rukom. I znate kad je gotovo? Gotovo je kada više ne lepi ovako. Neš čak. Izgleda cool. Jeste. I onda samo mesite. Sve dok ne bude taj osjećaj da nema više na ruku. Rukom to si. Tako da, mesi. Mešaj mala piće, pomešaj. Piće. Što si tako mrgut? Ko je mergud? Ti. Ko mergud? Ovaj Gargamel. Ajde brže to malo. Tako je te. Zove me Fleško. Hvala. No, kad umesili ste, vidite, ništa nije ostalo na hrušte. I onda stavite ovako. Ovako treba da izgleda. Ko mali curica. Jeste, servus, cici, mici. Pomazite ga ovako fino. Date mu jedan. Razumiješ? I onda, sada, treba pokriti, staviti za njega
Marija. Uzmete ovaj kripel. Kažete mu laku noć, ali samo na pola sata. Jer treba da mu se digne. Onda kad mu se digne, onda ćemo da mesimo da radimo sa oklagijom, jeste, vidite. Ne treba da mu se... Pa testo! Da se digne. Pa to kažem, da mu se digne. No, vidimo za pola sata. 2,000 years later. Sad, dok mi vratili smo posle pola sata, njemu se, digao se fino. Sad ćemo mi to njega da izvučimo, jeste, nešto jeste. Bacimo tu, jeste, kako je pufi. Nešto. Okrenemo malo, stavite ponovo da pokupimo malo brašna, da možemo da zvučemo, jeste. Ajde još malo, nećemo. Jeste, ćemo malo razvučemo ovako sa prsti. Jeste. Tražimo malo brašna. Fu, kakav si mađioničar. Jeste, zove me, kako se zove, kako zove taj? Hudini. Nije taj menu. Koji? David Copperfield, jeste. Taj što treba sam da kažem, jeste. Mi ovo razvili smo, hvala ti što učinio sam sretnim. I sad uzmete oklagiju, ja nemam boji. Ovo je taman. Nije taman, vidiš kako je svetlo. Jeste. No. I... No, nećemo tako. I sad ćemo da razbučemo ovo tijesto, jeste. Tijesto, DJ Tijesto. Volio si taj da slušaš kad bio mali? Volim ja i sada ga slušam. Kaže, hajde da idemo za biznis. Jeste, taj najbolji pesme. Imamo još dobre pesme. Ja kad počeo sam da slušao sam onaj pesmu, sjećaš se onaj Trafik? A, sećam se, da. Jeste. Još malo jeste. Jeste, onda kad razvili ste malo testo, to treba kao da izgleda kao jedan lopta, ali nije lopta, ovo je kao... Jeste, ovo je moj način. Onda uzmete jedan nož i onda krenete da sečete, da pravite oblik, jeste, kako god vi želite. Možete da pravite i krugove, ali ja neću da pravim krugove, ja pravit ću ovako. Jeste, uzmem i sečem. Jeste, sad polako, jeste. Ako ne lepi, to super je. Malo lepi. Malo lepi, malo gadni, jeste. Kifeli. Za facu. No, i kad zagrijali ste malo uje, onda pripremite ovako, stavite za rukom i onda samo ubacite. Samo pazite da ne spržite se. Jer to peče, jeste. I ubacite tako par komada. Kao što kazao sam, pazite da ne peče. No. Šta ti tamo držiš? Šta je to? Ko je? Ta statua, šta to radi? A ne vidiš majmunta da mi drži sveću? Šta si ti sveća? Pa da vidim. Ide to tebi? Ajaj. Koliko dugo treba to da se peče? Par sekundi jedna strana, par sekundi drugi strana. Ali ne, da ne bude baš onako crveno. Nego taman. Onda samo okrećeš ovako, koristiš ovo da ne bi ispečio za tebe Ruke? Jeste. Zaboravio sam kako kaže. Aha. Jeste. A kako znaš koliko je sekundi prošlo? Pa ne znam.
Gotovo? Eškis! Kaki problem desio? Kako si brzo. Nego... Gyere! Kaki problem desio? Metneš za tebe ovdje ovako lekvar. Ovo je od jagode, jeste. Lekvar i kažeš za tebe uzdravje. Uzdravje, bodi biber. Ajde, da vidimo. Prijatno, na dopušta. Donjam se Jamie Oliver za aparatom jeste. Tako je, da. Ajde stavim još malo lekvara tu. Hvala. Donjam se meko ko duša. Ja? Čaba. Hvala ti mnogo. Hvala ti i tebi, Adrian. I hvala Sap Čajveri. Šta radiš sada?